Šta je bilo? Šta? Neko je našto nabirao? No jok. Ok. Kako su ti oči? Žao mi je za njeno. Ona je srećna što ide, bre. Ona je srećna što ide. Ona je danas je ona nervozna bila da će ići, da će neće ići. Šta ti bude žao? Ide kući, znaš koliko je želela to da ide, da uredi. Tako da... Samo treba ti bude žao da je ona želela da ostane, želela da ide kući. Bila je, sad je postala je poznata, sad kad je izbaci pesmu, ne naslava naša. Jeli? Šta će biti kada je ostane? Pričala smo dosta vremena smo provodile zajedno. Ja isto, i meni je krivo što je otišao, na meni je super. Sviš, neću. Teško mi je baš kaže Saška. Znači večera.